I porcu njoj, danas ćemo pričamo o jednoj najzanimljivijoj temi, ja mislim, na kanalu, a to je koji su zapravo najskuplji skinovi u LoL-u, ali ljudi, prvo želim da kažem velik par za ovog ovdje sada na ekranu, koliko vi želite da biste pozdravili, možda shoutout za vaš kanal, što trebate raditi, jeste komentare, što ono što u tom komentaru opište i hashtag banda, subscribe kanal, ste dao banda i naravno lajkujete taj klip. Inače, ljudi, svi vi koji želite da osvojite jedan LoL account na giveaway-u, sve što trebate raditi, jeste lajkati klip, subati kanal s onim zvoncem i komentarišite mi dole što vam sviđa na kanalu i koji su neki od skinova koje vi znate su dosta retki ili dosta skupi u samom LoL-u. Tako ljudi, hajmo odmah krenemo sa samim klipom, inače koja spojio prethodnog giveaway vam je uvijek u opisu videa, tako da me ne pitate stalno. Uglavnom, hajmo da krenemo. Ovako, napravio sam bukvalno listu samih skinova koje ja smatram da su relativno jedni od najređih, jer bukvalno imate onako nekih 10 do 15 skinova koji su slične cene, tako da ne može tačno da se odredi, ali ja sam odlučio ovo da uradim. Inače, kao neki onako honorable mention što se kaže, znači koji nije u listi, ali mogao bi da bude, to su bukvalno svi Hextech skinovi, zato što oni zapravo dosta koštaju da se naprave, vam baš dosta treba gemstona, to je 10 gemstona vam treba napraviti jedan skin, što bi značilo svi ti skinovi relativno skupi, ali hajmo da se bacimo na samu listu, to je na 5, da kažemo, najređih kategorija skinova koje sam ja jednostavno napravio. Uglavnom, na 5. mjestu imamo Medieval Twitcha i Grey Warwicka. Inače, nikad nisam mislio da ću reći da će ovi skinovi biti retki, zato što kad sam ja onako igrao LoL, mogli su ovi skinovi da se uzmu veoma lagano. Bukvalno sve što ste trebali da uradite je za Medieval, to jest za Medieval Twitcha trebalo više, ali za Grey Warwicka mislim se trebali da pošaljete 10 likova, znači 10 nekih random likova, link da skinu samu igricu i da igraju do 10. levela i tako bi dobili jedan od ovih skinova. Za Medieval Twitcha trebalo oko 100 ili 300 ljudi čak, ali svejedno znam da su pred kraj u septembru 2015. kada je ovo izbačeno, tada su baš snizili, da kažemo, rank sistem. Ja nisam želao da ih uzmem, mi se nešto nisu sviđali skinovi, ali sam mogao veoma lagano, tako da mi je malo žao što ih nisam uzeo iskreno, pošto sada se bukvalno njihove cene kreću dosta visoko, ali oni ne mogu da se dobiju u Hextechu ili u Mystery Chestu, tako da to je baš dobro i realno skinovi su dosta retki. Zatim sljedeći redak skin koji je onako meni bukvalno odličan i lepom izgleda, zato sam ga gotovo i stavio na ovu listu, to je UFO Corki. Inače, dosta je skup i dosta se prodaje za velike pare na samom, ako gledate na eBayu ili tako nešto. Inače, svako je mogao da uzme taj skin do 2010. godine, to je do jednog dana 2010. godine, kada se jednostavno isključili taj skin i više od tada nikad nije mogao da se dobije. Inače, jedan od, po mojom mišljenju, najlepših skinova za Corkija, mnogo lepo izgleda, onako baš je super, još smo updateovali Splash Art, što izgleda neverovatno sada. Ako vidite nekih inače od ovih skinova iz klipa u gameu, znajte ono da su baš retki, da su ti likovi dosta rmbačili da bi nabavili te skinove ili da se jednostavno dali su više pare, da, moguće i to. I na trećem mjestu sam stavio Victorious Jarvan. Inače, Victorious Jarvan je skin koji je mogao da se dobije samo ako ste bili gold ili više u prvoj sezoni, što je onako nerealno, zato što bukvalno veoma mali procenat je u prvoj sezoni bio gold, jer niko nije baš znao da igra, tako da baš mali procenat ljudi je bio gold u prvoj sezoni, a igralo je negdje oko milion ljudi, što bi značilo da maksimum nekih 50.000 ljudi možda ima ovaj skin, ali čak i manje, ja bih rekao i manje, zato što se cene njega kreće onako baš visoke su cene za njega, tako da mislim da je jednostavno Victoria Jarvan dosta redak skin i da je dosta lep skin zapravo za Jarvana, tako da trebali možda malo da ga update-u, ali sve u svemu baš lep skin overall. I na drugom mjestu stavio skin koji vjerovatno svi znate, to je Pax Twisted Fate. Inače, Pax Twisted Fate je bukvalno, da kažemo, jedan od najlepših skinova za Twisted Fate, iako nije toliko promijenjen, ali skin je mogu inače se dobije samo na Pax eventu koji je posjetilo 50.000 ljudi 2009. godine. Znači, tad je, ne znam, mislim da je LoL još bio u beti, ako nije bio u prvoj sezoni, ali mislim da je bio beti, i dosta je bilo teško da uzmete samog Pax Twisted Fate-a i da kažemo da jednostavno nisu uzeli svih ljudi, zato što svih tih 50.000, zato što nisu znali, tako da sigurno ima nekih 30 do 40.000, možda i manje Pax Twisted Fate-ova na svetu, i stvarno skin dosta košta i dosta je lep, dosta je tražen i zato mu je cena najvjerovatnije toliko visoka, naravno i dosta je limited. I sada ljudi, da kažemo, dva najređe skina, ovo bi svi trebali da znate onako bukvalno kao bukvar, to su Human Rise i Black Alistar. Zašto baš ova dva skina? Zato što Human Rise je i Black Alistar su skinovi koje bi dobili ako bi preordirovali igricu League of Legends. E sad, što je ovo interesantno, LoL je besplatna igrica, tako da niko u suštini ne bi ni kupio igricu, a kamoli preordirovao. Inače, kada bi kupili, dobili bi onu Silver Kale ili tako nešto, a kada bi preordirovali, dobili bi Human Rise i Black Alistar. E sad, ljudi koji su to uradili, vjerujem da im se isplatilo, zato što ovi skinovi bukvalno mogu da idu preko $1000, što je neverovatna cena, tako da
to je u suštini lista. Stvarno, svaki od ovih skinova je dosta skup, sem u suštini Medieval Twitcha i Grave Army, ali želao sam da ih stavim, jer sam bukvalno ja mogao da ih uzmem, a nisam, malo sam se sjabao u suštini. Tako da napišite mi vi dole u komentaru koji su po vašem mišljenju, onako kažemo, najređi skinovi. Imate naravno tu i Rasti Blitzcranka i tako dalje, ali jednostavno neki nisam ni želao da ubacujem, jer su mi iskreno bili ružni. Tako da iz tog nekog razloga oni nemaju toliko veliku cenu, ali ove što sam nabrao, svi su u suštini dovoljno skupi i dovoljno dobro je bi ušli na ovu listu. Tako da eto, to je bilo to ljudi što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste obavili taj like i subscribe, jedan kratak klip, ali u suštini nadam se da vam je zanimljiv i nadam se da ste nešto naučili iz njega. Vidimo se ljudi u sljedećem klipu i pozdrav!